Značaj je veliki. Svakog dana se dobiju priznanja. Priznanje je kada roditelji sa zadovoljstvom posle nekoliko dana ili godina školovanja vam kaže da ste bili u pravu, da ste mu pomogli u nečemu što je bilo bitno za odrastanje njegovog deteta i porodice uopšte. Svakako zahvalnost prija. Ovako nešto od kolega i od uopšte zajednice je vrlo bitno. Jer bez dobre porodice, bez podrške u kući, bez podrške kolega, teško je biti dobar. Zapravo, lako je biti dobar u dobrom društvu. Oni inspirišu, motivišu svaki dan. Od obične razmene, svezaka, knjiga, lepih reči, podstreka, teških trenutaka kada vam je to potrebno. Sve to, ta inspiracija i motivacija mora da postoji svakog dana da bi dovelo do uspeha. Koliko dugo radite u školi i koji razred vodite? Radim u školi 25 godina, sada sam đak prvak i zadovoljstvo je još veće kada ste u prvom razredu. Tu se napredak vidi svakog dana, od onih malih neiskusnih zapetih puški, oni postanu ozbiljni đaci, uspešni, vole da osvajaju, da se takmiče, to je divno. Divan je osjećaj, zapravo mi smo mladi jer smo u takvom društvu.